Hitno oglašavanje Anitine i Matorine porodice. Progovorili o skandaloznim dešavanjima u eliti. Jovanin otac otkrio šta će se desiti ako se pomiri sa Anitom. Ništa manje surovi nisu bili ni Anitin deda, ani bivša svekrva. Evo šta kažu o njima. U emisiju premijera Vikend specijal uživo se uključila Sandra Rešić. Ona je istakla kakvo mišljenje ima o Aniti Stanojlović i Jovani Tomić Matoroj. Sandra ne krije da je sigurna da će Matora oprostiti Aniti, nakon čega se ona više neće pojaviti kao njen prijatelj, te da će to biti prelomni trenutak. Mala je dovoljno namazana, ja bar tako vidim. Ako ne bude tako, super. Meni će biti drago da ja grešim, ali mislim da ne grešim. Matora će joj oprostiti. Onog trenutka kada bude oprostila Aniti, ona će za mene biti, bukvalno te ostavljam, ne daj Bože da zatreba nešto, tu sam, ali da pričam o njoj ne pada mi na pamet, nisam tu, povikala je Sandra. Za medije se oglasila i Lidija, Anitina svekrva, koja nije krila da je mali Aleksej kod nje, te da nema lepo mišljenje o učešću Stanojlovićeve i njenim postupcima unutar realitija. Anitina svekrva Lidija oglasila se uživo u program pa poručila kratko i jasno. Aleksej je sada pored mene. Zove i baka Angelina. Strašno je sve to što se dešava. Nenormalno mi je. Strašno je da žena ostavi malo dete. Niti je žena, niti je majka. Ja sam završila sa njom za ceo život. Aleksej misli da mu je mama na poslu. U početku je bilo teško, sada smo se navikli. Ja sam mu majka više od Anite. Moj sin ne komentariše nju. Ne zanima nas ništa. Samo nas dete zanima. Kada Anita izađe, sud će da odluči i vidjet ćemo šta će odlučiti. U korist deteta, naravno, rekla je Lidija. Ekipa emisije premijera Vikend specijal uputila se u Kruševac, u posetu doma Anite Stanojlović. Reporterka emisije razgovarala je sa Anitinim dedom Draganom Kovačevićem, koji je izneo svoje stavove o trenutnoj situaciji koja se dešava, Anitinoj prevari, braku i životu. Ja nikada nisam razgovarao sa Anitom u vezi zadruge i elite, u vezi venčanja. Nisam upoznao ni Matoru. Nikada je nije dovodila ovde. Iznenadile su me neke stvari koje sam saznao. Ona sada kaže, pogrešila sam. I to je u redu. Šta sad više traže od nje? Tu nema više dileme. Anita nije bila iskoristi sa Matorom. Nije mi pravo kada vidim njene suze. Ja znam da je Anita pogrešila što je uopšte ušla u elitu, pa je prokomentarisao i malog Alekseja. On je jako dobar, lepo je vaspitan. Kada dođe ovde, odmah uzima drva, nosi kod babe. Želi da pomogne. On je još mali, ne shvata ništa. Ja ne podržavam tu njihovu vezu. Kada bi rekla da želi da živi ovde, ja ne znam šta bi se desilo. I da li bi to bilo izvodljivo, rekao je on. Novinari su također posetili i rodnu kuću Jovane Tomić Matore. Pred kameri je stao Hranislav Tomić. Jovanin otac je otkrio sve o čemu se već nedeljama priča. On je otkrio šta misli o Matorinom izboru, problemima sa kojima se suočava, te da li je upoznao snajku Anitu i kakvo mišljenje sada ima o njoj. Nije mi sve jedno, ništa ne mogu, bez teksta ostajem. Uradila je to što je uradila. Ali treba da zna da je tata najviše na svetu voli. Meni je mnogo teško, a majici da ne pričam. Lepo je rekla. Obrukala joj je porodicu. Ja sam sve vreme mislio da joj je to drugarica, rekao je on i objasnio kako je teklo njihovo upoznavanje. Ja ne poznajem tu devojku, u prolazu sam je video. Kratko i jasno. Jovana je uopšte nije predstavila kao suprugu,
Samo je rekla, ovo je Anita, i to je to. Mi nismo ni znali da se to tamo pravi. Nismo imali pojma. Preko medija smo saznali sve o svadbi. Ja nisam dozvoljavao da je dovede ovde. Jovana je mogla da dođe, ali nju da dovodi ne. Onda je molila majku da dođe sa njom. Njoj su vrata uvek otvorena. Može da se vrati kad god želi. Ovde ima sve, rekao je on i sproveo ekipu do matorine sobe, pa se osvrnuo i na medijske natpise poslednjih dana. Ništa od toga nije istina. Jovana je pomagala nama i financijski i u sređivanju kuće. Učili smo je da joj porodica bude važna. Jovana nije iskvarena. Jedini njeni prijatelji su Marko Đedović, Ša i Janjuš, pa odbrusio. Kada bi se pomirila sa Anitom, rekao bih joj da mi više ne ulazi u dvorište. Međutim, danas se po beloj kući povelo pitanje da je Jovana bacila oko na novu ribu. Anita ne zna gde bije. Anita je doživela pomračenje uma kada je shvatila da je bivša Jovana zamenila novom devojkom te joj zapretila iz petnih žila. Nakon što su ukućani elitnog imanja glasali za najbeskrupulozniju osobu sa kojom dele život, Anita je izabrala tri osobe za koje smatra da su najproblematičnije. Jedna od njih je Lady D, koja je trenutno sve bliža sa matorom. Anita je zbog toga odlučila da prekine svaku komunikaciju sa njom, a matoro je zapretila da neće da je vidi da se muva sa Lady D. Ja se neću izviniti Ša, već Vanji. Prva osoba je Lady D, koja je sada uz matoru. A budem li te videla da joj prilaziš onako, ja ti mater. Nemoj da flertuješ sa matorom ili ćeš zažaliti, izjavila je besno Anita. Lady D je pokušavala da se opravda, ali Anita nije bila spremna da čuje njene izgovore. Aj bre šetaj, ja osjećam svaku njenu suzu, odgovorila je Lady D, ali to nije ubedilo Anitu da promeni svoju odluku. Nemoj da joj prilaziš, da ne bi imala posla sa mnom. Odvratna si mi. Histerisala je ljubomorna Anita, a u sve se umešala i matora. Nećeš ti određivati ko će da mi priđe. Imala si svoju šansu, ali si je prokockala. Zato nemoj sada da se gubiš. Inače odnos Anite i Jovane već neko vreme je glavna tema u medijima, nakon što je javno otkriveno Anitino neverstvo. Matora je potpisala papire za razvod braka, ali Anita o tome neće ni da čuje. Šta će se u budućnosti dešavati između njih dve? Da li će se pomiriti kako većina misli? Ostaje nam da ispratimo.